Većina današnjih školaraca jednolično, između četiri zida i naspram TV ekrana ili uz društvene mreže, provodi dan. Ali ne i Anđela Mijatović iz Čokešine. Učenica petog razreda osnovne škole u Lešnici razlikuje se od vršnjaka. Ona ima svoju farmu ovaca i njen dan koji počinje oko 6 časova izgleda ovako. Ustanem, spremim se za školu, ali moram malo ranije, moram da oteram oce. Imam tu blizu plac. Kada njih uteram, tu krenem dalje u školu i onda sam u školi. Kada se vratim, volim da ih malo obiđem da vidim šta rade. Ostatak dana imam slobodno dok ne idem po njih. Kad odem po njih, obiđem ih, dam im da jedu i nahranim jagnjence, pošto obično bude jedno jagnje koje se hrani. Ova vredna 12-godišnjakinja odlučila se za sjeničku pramenku i kaže ima razloga zašto je tako. Krupnije su ovce, imaju dobre jaganjce, inače ima, kad se oblizne budu onako manji, ali dobri jaganjci, a kad budu jedno, bude baš krupno. I kažu dosta njih da imaju lepše meso, ne znam, ja sam samo i njihovo meso jelo, ostale nisam, pa ne mogu da opravredim. Ovako, imaju lepe šare, to mi se isto sviđa. Imam jednog baš velikog govna, imam 13 ovaca, 3 mala ovnića, imam 9 šiljarnica i ostalo su sve jaganjci. Njih sad baš ne mogu lepo da prebrojim jer oni uvek preskaču. Kad god ja njih brojim, oni jedno pređe vamo, jedno tamo, onda odu tamo i nikako njih da lepo prebrojim. I uvek kada treba, danju, noću, kad upeče sunce ili nebo pošalje oblake, ona je u svojoj ljubimici. Naše ovce se same jagnje, ali ja tu budem malo da vidim ako treba da se izvuče, da... I ja volim tu da mazim tu ovcu kad se ona jagnje, pa kad se napinje. Nekako volim i ja njoj pričam, ajde mala moja, ajde. I tako volim njima da tepam kad se jagnje, ne znam. Ako ovce ima već jedno jagnje, vidim je li ima dovoljno mleka. Ako ima mleka, ja nju muzem, pa dajem tom drugom, ali ako baš nema, onda mi ih hranim. Evo ga, na primjer, Rumenko, njegova majka je primila, ali nema dovoljno mlijeka. Pa ih onda mi ga dohranjujemo kad treba. E, ovo je moj mali Rumenko. Pa on je Rumenka sladoled, pa je dobio ime. I svaka ovčica u njenom stadu ima ime. Nekad onda dam ime po šarama, a nekada gledam šta radi, kako se ponaša i onda tako dam. Ko se odaziva na svoje ime? Pa Rumenko, Kozmo, Lesi najviše. Ona je meni najbolje jagnje. Nju sam baš odgajala. Ona kad je bila mala, ja Lesi, ona da trči odmah. I sećam se, nisam mogla da idem u školu, jer ja kad krenem u školu, ona trči za mnom. I onda smo je zatvarali u kunji dok ja ne odem. Ništa ne bi bilo ovako lako, kaže Anđela, da nema njeni kuca. E, ovo je Dona i ona, mogu da kažem, ona mi je drugarica. Od kad je bila štena, ja i ona smo se stalno družili. Mada majka kaže, ostavi to kuće, upašće ti dlaka ili tako nešto, ali ja baš volim nju. Nekako, ja i ona kao da se sporazumijemo nekako. Kada ih pustimo po dvorištu, ona ih čuva, ne daje nigde da odu. I to mi je baš lakše, ja njih sam malo obiđam. I ako odu, ja njoj kažem neko vrati Dona i ona ih vrati. A Mika je malo ovako gleda i vraća ih i ona, ali ne zna kao Dona. A družinu čine i Anđeline sestre. Starija Katarina, koja pripomogne uvek kada treba, i Dunja, najmlađi avanturista u porodici. Ja i Duda više smo napolju. Meni je to slađe kad ja i ona stalno idemo okolo. Najviše smo tražili mačiće inoče, kad je tako svile pa smo se penjale, pa padale, pa opet. Je li istina to, Dunja? To si se isprljala. Brižna, požrtvovana, vesela, vredna. To je Anđela Mijatović. A zdravo detinjstvo iznedrilo je i jasnu životnu ambiciju. Kad porasteš, šta ćeš biti? Veterinar. Sasvim ispravna odluka, sigurni smo. Neka je sa srećom, draga Anđela.